dobrodošli u jedan moj video, ovo je jedan brzinski video. Dakle, povodom 1000 subscribera na mom YouTube kanalu, rešila sam da uradim jedan Q&A. Q&A će biti, znači što god želite pitajte, možete pitati tu, a i izbacit ću sliku na Instagramu, tako da možete pitati i na Instagramu i ovdje. Mislim da će par dana trajati, dakle da možete da pišete. I kada smatram da bude, kada vidim da imam dovoljno pitanja i da mogu da odgovorim na ta pitanja, ja ću odgovoriti, naravno će biti za koji dan, neću da čekam tipa dve nedelje nešto, 2-3 dana otprilike. I želim se zahvalim na 1000 subscribera na mom YouTube kanalu, veoma sam srećna, ovim putem pozdravljam i Tomislava iz Balkan Fita, link našeg klipa na njegovom kanalu bit će u opisu, odnosno u deskripciji.